sigurno da će ova sezona biti posebna i drugačija u odnosu na, na prethodne. Biće mnogo više obaveza posla i sigurno da i sistem koji se promenio u, u košarkaškoj ligi Slovenije nam, da kažem, menja neki, neki ritam, ali nadam se da ćemo uspeti brzo da se uklopimo u sve to i da, da napravimo dobru priču.